ukusno. I još i TikTok od Multido. Najsmešniji video koje sam ikada videla. Wow! Šta je to? Izgleda kao neka koverta. Umorila sam se. O, kakva je to koverta? Čudno. Pitam se, kakav je to challenge? Wow, gde smo mi? Zašto sam ja s ovom seljankom? Oho, cela kutija testenina. Obožavam ih. A ja imam lepo jelo iz restorana. Neverovatno. Ema, jel mi zavidiš? Sad će mi biti mnogo ukusno. Ali čime da jedem to? Gde su mi štapići? Ema, šta to radiš? Daj mi štapiće odmah. A, gori! Moram ga hitno ugasiti. Vidiš šta si uradila? Pa šta, mala vatrica, ništa strašno. Za par sekundi ću napraviti pravu vatru. Mary, stani! Nemoj da je gasiš. Treba mi da bih skuvala pastu. A, dobro onda. Pogledajte kakva lepota. Mislim da će ovo biti najukusnija pasta u mom životu. Jedva čekam da je probam. Gotovo! A vodom ću zaliti vatru da ne bih spalila sve ostalo. Reci mi prijatno. Prelepo! Treba samo dodati malo soli i bibera. Mislim da sam malo preterala. Ali nema veze. Ništa ne može pokvariti moje ukusno jelo. Da, da, sigurna sam. To je tako ukusno. Oduševljena sam. Nisam ni mislila da će biti tako ukusno. Oduševljena sam. Mary, hoćeš li i ti da probaš? A ne, sve sam pojela. Da, po tvom licu se vidi da je pasta ukusna. U redu, vreme je da probam svoju hranu. Jao, ne znam da jedem jednim štapićem. Šta da radim? Dobro, ješću koristeći usta. Nikad još nisam videla da neko tako smešno jede. Med, mnogo ga volim. A ja imam neku lepu flašicu. Sigurno je unutra nešto ukusno. Jesi li sigurna u to? Hoćeš da dokažem? Lako. Gledajmo. Wow, očigledno je to ukusan žele. Da, toliko je ukusno da ne mogu da stanem. O, Ema, pomozi mi. Flašica mi se zaglavila u ustima. Da, naravno. Moram pomoći svojoj drugarici. Sačekaj, sad ću sve srediti. Fuh, eto, ja sam rekla da će sve biti u redu. Hvala ti puno. Spasila si moje usne. A vreme je da započnem degustaciju meda. Odakle su pčele tu? Neću da diraju moj med. O, da. Kako je sladak. O,
Stvarno sam oduševljena. Jau, volela bih i ja da probam malo meda. Ne čujem ništa. Šta kažeš? Osećam da će mi uskoro trebati zaštita od pčela. Ema, vidi koliko je gostiju stiglo na miris meda. Što? Gostiju? A, kakav užas! U pomoć, u pomoć! Poješće me! U pomoć! Hajde, Ema, verujem u tebe. O, ne. Joj. Nisam znala da pčele mogu biti tako okrutne. Kukuruz? Ne znam šta da radim sa njim. A ja imam kokice. Samo ne razumem zašto se puše. Da li možda znaš, Mary? Sad ću ti objasniti. Pogledaj. Pa, jel ti sad sve jasno? Da, sad sam još više srećna zbog ovih kokica. Sad ću da probam. O, kako cool! Gledajte, ja sam zmaj! Mary, jel ti se sviđa? Sad ću uraditi da dima bude još više. Pa šta sa to, običan dim? Moram da odlučim šta da radim sa kukuruzom. Ne. Ne volim jesti sirovi kukuruz. Pokušat ću da ga spojem sa Skittles bombonama i stavim u mikrotalasnu. Možda će tako biti ukusnije. Ajoj! Kakvi strašni zvuci, joj! Kukavica, čega se plašiš? Mikrotalasna mi je napravila najukusnije kokice. Pogledajte kako cool! Kakve lepe i naravno ukusne kokice. O, da! Baš mi se sviđa. Ema, hoćeš li prestati više da se pušiš? Slušaj, imam ideju. Hajde da spojimo naše kokice i napravimo zajedničke, prelepe i mnogo ukusne. To je genijalno! To je to! Kakva lepota! Sad obe uživamo, svaka nam čast! Slažem se! Ema, šta je to? Probaj možda da pozvoniš u to zvonce. I mene baš zanima šta će se desiti. Devojke, zdravo. Prestanite da zvonite, već sam ovde. Excuse me? Ma šta je sa njom, već sam doneo hranu. Molim vas, gledajte i uživajte. Ovo je za vas. Wow! Još nikad nisam vidjela takvu porciju. Kako cool! Ogo! Ovo je preveliki riblji odrezak. Ne mogu da verujem da postoje takve. Ema, čekaj. Nećeš valjda rukama jesti takvo jelo? Jao da, u pravu si. Jel treba kašika? Ne, nisi pogodila. Ne? Onda mi treba... viljuška. Bingo. Znala sam, nego sam zaboravila. Naravno, riba se treba jesti viljuškom. Ema, nikad nećeš naučiti dobre manire. Ma kome trebaju ovi maniri? I ko je smislio ove glupe viljuške? Jesti rukama je mnogo udobnije. Kakav užas.
To je odvratno. Zašto? Meni je baš lepo. Ne, limun sigurno neću jesti. Ali paradajz volim. Pojesću ga. Jo, sad imam koščicu u zubima. E, sad mi treba viljuška. To je to. Mary, završila sam. Sad je tvoj red. Konobar, donesite mi moje jelo. Za vas imam bolju ponudu. Uzmite štap za pecanje i uhvatite sami sebi ručak. Što? Štap? Ručak? Ali ne znam da pecam. To nije teško. Samo baci najlon napred. Ovako. Hajde. Jednog dana ću naučiti da pecam. A, tu je bila udica. Tako je mala i tako slatka. Juj! I vrlo oštra. Boli me. Izgleda da sam upecala sebe. Mary, tako nikad ništa nećeš uhvatiti. Daj da ti pomognem. O, uhvatila sam nešto. Vučem. A, zašto u lice? O, to je živa riba. U pomoć. Gde je pobegla? To je njen ručak. A ja baš volim da pecam. Zašto ne bih to sad radila? Čudno, gde je naša hrana? Ne znam, znam samo da sam ja dobila lubenicu. I sama ću je pojesti. Treba je samo očistiti. Kako se to obično radi? Verovatno rukom. Kija! Juj, ne, imam bolju ideju. U ovoj teškoj situaciji će mi sigurno pomoći nož. To je to. Kakav miris. Sad mogu napraviti koktel od lubenice. O, da. Baš to mi je trebalo po vrućem danu. Oduševljena sam. Vidi kako sam ga brzo popila. To dokazuje da je bio nevjerovatno ukusan. Jedini minus u lubenici su njene koščice. Šta? Minus kažeš? Zašto? Moći ću da uzgajem pravu lubenicu? To je genijalna misao. To je baš jednostavno. Stavljam koščicu u zemlju. I najvažnije je češće zalivati. Onda ću sigurno dobiti zrelu i sočnu lubenicu. Samo treba malo sačekati. Gledajte kakva lepota. Ovdje nije samo jedna, već puno lubenica. Oho. Mogu li ja da probam tvoju žetvu? Mislim da... Da. A volim da častim svoje prijatelje. Uživaj, prijatno. Odlično, hvala puno. To je mnogo ukusno. Ema, uzgajala si najukusniju lubenicu koju sam ikad probala. Subscribeujte Multido da ne propustite nove zanimljive izazove. Sa nama je uvek zabavno!